liftovi za spratni su odrađeni i tako ne. To bi osnivač tije te dve usluge koje slede još su nama prija, ovaj je izbog ovaj deo je zamišljen da to bude odnosnica života dnevnog boravka. Ja sam jednostavno pristao što bude neku stavu sredo. E sad, da iskoristim ovaj moment da vidite, znači, pitanje, ja sam papire odradili, ove zime ću ga ispitivati ja na svoj način da vidim. Mi smo jedan mikrosvet, fantastika. Gospodina Igora Mirovića. Hvala vam. Pre svega, značajna sredstva da pripremimo projekte, zadovoljni. Svi zajedno, jednostavno, sa više emocija. Nekako od tih velikih ideja i planova obišlo. E, deco! Hvala vam, djeca, što pomažete, najstariji vam. Jeste mi dobro? Hvala. Da, vas potrebno. Ja sam medić. Moraju uvek da budu malo bolji, jer i od nas korisnika, dosta ljudi, a tu je na granici.